celo i ovo sve zebali rabotu. Evo struju nemamo 24 sata. Uopšte nemate struju? Nemamo. A od čega narod živi ovde? Od ovde? Krpi, kako zna i ume. Poljoprivredno stočarstvo? Kako zna i ume, niko ne. Ko kuće ima u selu? Kad sad? Sad. Kuće ima drosta. Prazno. Ali prazno ima mnogo. Mnogo prazno. 300. Su bile 336 kad je počeo drugi svetski rat. Od nas nema ništa. E, koliko su propale, sad eto, može izbrojiš. Bili 1600 čoveka, a sad imaš, ovde nemaš ni 100. I tako, mladih je sve manje na selu, manje, jer se manje i rađaju, manje se sklapaju brakovi. Ne samo u selu, nego i u gradovima je takva situacija isto. Škola ne radi? Ne. Davno. Kore, nema autobus, dečko, predviđam ti razbora. Ako će da, ni, možni veći na nuj vrbusama. Koliko kuće ima u selu? 108 domova. 108 domova? Da, ali 100 čoveka živi ima. Čime se bavite ovdje u selu? Ništa. Imovinu nemamo nikakvu. Samo hrana majka, petoro, recimo. Skromno, neki sićuša. Koji je najmlađi stanovnik sela? Pa ja ne znam. Ali možda ga nađemo mi sa to. Omladina nema ovde nikog, selo sve je to po gradovi, inače mladi ljudi ovde ne postoje. Mali kada? Eto, taj je najmlađi. Vi ste najmlađi ovde? Pa ja sam sad velikom najmlađi ovde, moram sam ne sam mlađi. Mori, ja sam sad, je sedmo godišće. A možda nisam ni mlađi ni od vas. Ma ti ovo je sedmo, ali ovo je 70 i koji si? Drugo. Ti kaže pravo. Nema mladi. Svi su po grad, redko koja doći šplatu u sam. Jel čuvate stoku? Do... Pa čuvam krave, ali ba djavu. U ovom delu nema. Mlekara nema, mleko sam jutres 20 kilo sipal na svinje. A jednu ga ne mleko. Mleko za svinje koristite? Gdje ću ga? Profesor tehničkog i informatičkog obrazovanja. A radim po celom Topličkom okrugu. Žitni potok je karakterističan pošto je 90% romske dece ima. Sve manje Srpčića se rađa, u Kuršumliji idem, istureno odljenje Lukovska.